Dobar dan, dragi gledalci, u još jednu emisiju Politikon. Moje ime je Danilo Tvrdišić, a vi se nalazite na televiziji Helmcast. Specijalni rat je termin koji je na neki način uveo u diskurs naš današnji gost. Ne samo što je uveo u javni diskurs u Srbiji, već je i objasnio i pojasnio fenomen specijalnog rata koji se vodi protiv Srbije i srpskog naroda. Čovek koji je takođe objasnio šta znače neoružani oblici agresije, uticaj, kolonijalni uticaj Zapada, pre svega NATO pakta, Evropske unije, zakulisnih centara moći na svest i podsvest srpskog naroda i shodno tome kolonijalno počinjavanje svih naroda današnjice jednom centru moći koji teži da zagospodari cijelim svetom. Moje zadovoljstvo da predstavim našeg današnjeg gosta, Svetozara Radišića. Svetozare Radišiću, dobar dan i dobrodošli u Politikon. Dobar dan, bolje vas našao i pozdravljam sve gledalce vaše emisije. Na temu specijalnog rata ćemo se nadovezati u drugom delu emisije, ali sad bih želeo neke aktuelnije teme da otvorimo. Pa evo, izabran je novi ministar vojni, posle jednog keramičara, došao nam je čovek koji nije ni služio vojsku na tako odgovornu poziciju kao što je ministar odbrane. Šta nam to poručuje mesto ministra odbrane i čovek koji je sad Aleksandar Vulin, koji je sad zaseo na to mesto? Šta nam poručuje? Kakvu poruku nam šalju naši vlastodržci? Pa naši, ajde baš ja da se izrazim tako, vlastodržci nam šalju jednu prostu poruku da se ništa ne menja. Mislim, to da se ništa ne menja odnosi se prevashodno na period od 2000. godine, od 5. oktobra pa novamo, kada smo mi zapravo prihvatili takozvani liberalizam. To je jedan koncept koji se sprovodi inače u svetu. To je koncept na kome se zasniva stvaranje novog svetskog poretka. Dakle, mi smo te godine zapravo poraženi, potpisali smo i kapitulaciju praktično 1999. godine u junu, i normalno je kada neko je savladan od najveće i najsnažnije sile sveta u svim vremenima, što bi rekli, NATO-a, da onda NATO iskoristi, i oni koji koriste NATO kao svoj instrument za ostvarivanje svojih ciljeva i tog svog koncepta. Dakle, šta se nama događa od te 2000. godine? Mi imamo niz ministara odbrane koji nisu potekli iz odbranog sistema i oni suštinski ne znaju što je odbrana, i dešava se da završe tu svoju, taj svoj deo, što bi rekli, taj svoj zadatak, završe svoj mandat, a da nisu uspjeli da shvate šta su i koga su tu predvodili. Umeđu vremenu se, sad da ne nabrajam, ono, od Davinića, a može i Stankovića, i Tadića, i Vučića, i ovoga keramičara. Keramičara, to su već popularni nazivi za njih, ali u svakom slučaju, kada se govori o Šutanovcu, recimo, i takvim ljudima, a evo, kad Đorđevića ne spominjemo, prosto da ne napravimo neki problem u nizu, onda to teorijski nije dobro. Znači, u svakom slučaju, to su ljudi koji nisu iz odbrambenog sistema, a nažalost nesvesni toga koliko je važno kada si pretpostavljen nekom da znaš šta počinjeni radi. To nigde u nekom ozbiljnom, kvalitetnom sistemu u vezi sa teorijom organizacije i praksom organizacije nije dozvoljeno da manje znaš od počinjenog. A ovde je reč o tome da on kad naredi nešto na načelniku generalštaba, načelnik generalštaba ima sve mogućnosti da ga manipuliše. Dakle, da ako nije njegov i nije u skladu sa njegovim shvatanjima i ako su pogrešili oko toga da ga nisu smenili, što bi rekli, na vreme, onda je to sistem koji vodi ka rasulu i nema nikakve odbrane u takvom sistemu. E sad, te 2000. godine oni su praktično iz vojske najurili mnogo kadrova koji su kvalitetni. Jedan deo kadrova su poslali u Haški tribunal, što mislim da neće služiti na čast
generacijama. Dakle, ja mislim da oni računaju na to da neće biti budućnosti, da su oni prosto pripadnici nekog pogleda na svet u kome misli da je kraj, posle njih kraj, i da neće imati ko da sudi o njihovom vremenu. Da ne kažem da neće imati ko njima da sudi, ali u svakom slučaju ušli su u taj pristup životu, to je taj, ajde, gde mogu sad da se poigravaju i sa paradama i sa svim ostalim stvarima koje ne pristoje narodu koje oni vode. Znači, mnogi vladari Srbije posle 2000. godine nisu ni svesni da ipak u Srbiji još uvijek Srba ima najviše, ne poštujući taj narod do te mere da se oni poigravaju sa njim time što hoće da mu menjaju svest i nekom drugom osim Srbima i da prave sisteme koji nisu funkcionalne, a to je jedan od tih i među najvažnijim sistemima odbrana. Dakle, kad vi postavite za ministra odbrane nekog koji je samo poslušan čovjek, koji je dobar možda čovjek, možda čak i patriota ili sve to, znači te osobine nisu dovoljne za to da se vodi jedan tako važan i ozbiljan sistem. Ja sam čuo i Lazanskog i slične komentatore na ovu temu, ali oni se pravdaju i kaže, pa i u Americi ima ljudi koji nisu služili vojni rok pa su bili ministri odbrane. Oni ne shvataju da uopšte nije isto biti mala zemlja i velika zemlja. U velikoj zemlji vi možete postaviti bukvalno, to se i dešava kod njih, recimo Džordža Buša, potpuno polupismenog čoveka, postavlja te ljude koji su praktično bez škole. A evo sad se, oni se poigravaju s nama u tom smislu da kao da mi ne znamo da je potrebna škola. Dakle, njima ništa ne znači škola. Ja sam u knjizi Kako izlečiti Zapad čak analizirao prethodnu vladu poimenično i dokazao da je 48,8% ministara nema odgovarajuću školu. I da je opet slučajno se poklapaju te cifre, 48,8% postavljeno od strane stranog faktora. Dakle, kad vi imate takvu vlast koja nije suštinski vaša, a još ne poštuje uopšte, ajde kažem, organizaciju, teoriju organizacije, onda to govori o tome da vladari zapravo ili su toliko nemoćni, ili su toliko pod kontrolom, ili su toliko postali pioni novog svjetskog poretka, da oni više ne poštuju ništa, jednostavno rade kako im se kaže, i vode narod onako kao slepe kroz ovaj život. Da. To je taj problem puzajuće okupacije u kojoj se mi i dan danas nalazimo, a taj proces okupacije direktne i što direktne, što puzajuće je krenuo te 2000. godine sa petooktobarskim promenama. Ali ono što bih voleo da vas priupitam, da li je to na neki način nešto što se u teoriji zove stokholmski sindrom, dakle, specifičan odnos žrtve prema svom dželatu, odnosno, da vratimo na sadašnji nivo, mnogi zagovaraju ulazak u NATO. U ovom trenutku u javnom diskursu, u određenim političkim strujama, pa i na vlasti. Da li je to svojevrstan stokholmski sindrom? Da li je to nešto, da tako kažem, nenormalno, pogotovo u okolnostima kojima se ta isti NATO bombardovao, ta isti NATO nas je mrcvario, uvodio nam sankcije zajedno sa Evropskom unijom i tako dalje. Kako nazvati to i takvo ponašanje? Ja sam pre neki dan slušao Aleksandra Dugina kad je pričao ta dva koncepta koje suštinski vladaju svetom ili su suprotstavljena. Jedan se zove racionalizam, a drugi se zove liberalizam. Ovo rade liberalisti, ali ono što ljudi i šta je specifičnost liberalista? Oni, umjesto da raspravljaju sa ljudima koji nisu istomišljenici ili koji drugačije razmišljaju o njih, ne dozvoljavaju nikome da drugačije misli. Prosto guše taj način razmišljenja, slobodu mišljenja, pritom zagovaraju slobodu ličnosti. To su licemerni sistemi. I na celoj planeti takvi ljudi zapravo vladaju ovom planetom u ovom trenutku. A ovi ljudi koji drugačije razmišljaju ne misle da treba odustati od toga i prosto se bore koliko god je moguće
gde se suprotstave liberalizmu, a liberalizam je toliko lako prepoznati, zato što, eto, oni dozvoljavaju sve vrste, kako oni kažu, ravnopravnosti i hoće da sa tom ravnopravnošću pokriju zapravo one sve specifičnosti ljudi. Tako prave jedno novi svjetski poredak jednog potpunog civila u kome rade stvari koje su potpuno besmislene, koje nemaju nikakve veze ni sa tradicijom, ni sa kulturom, ni sa civilizacijom, sa dostignućima koji su vekovima građena u različitim društvima, različitim narodima i tako dalje. Dakle, prosto se bore protiv nacionalnog i sad se događaju takvi paradoksi da, evo, to je poslednje što sam nešto pročitao, pa kaže, Hrvati imaju problem što su se borili i oni protiv Tita, a Tito im je obezbedio i Istru i Dalmaciju i prosto neke delove koje one, ako se odreknu Tita, onda se praktično odreću tog koncepta. Mislim, zato pričam kao jedan uzgredni primjer. Ovo što se nama događa, to se gradi vekovima. Mnogi ljudi ne shvataju da manipulacija ljudskom svešću zapravo je to viševekovna manipulacija. Ja sam čak čitao knjigu Baltazara Gracijanija, gde on učio ove Latine, što bi rekli, ili rimokatolike, kako da lažu. Pa onda kad vi čitate Kuran, delovi Kurano, o kojima pisao Miodrag Novaković u jednoj svojih knjiga, govori o tom isto kako treba lagati i kako svi ostali koji ne veruju kako oni veruju, nisu zaslužili da žive. A da ne pričamo o Talmudu, gde je čovek koji nije jevrej, nije ni nivoa čoveka, on je zapravo vrsta životinje i tako dalje. Znači, sve dok postoje takvi koncepti gde neko utiče na svoj narod da mrzi ostale, onda, a to se sve pod okriljem liberalizma, pa tu su uključeni i crkve, tu su uključeni i masonerija i mnoge organizacije, tu su, što ljudi sad u poslednje vreme vole i da čuju i više da saznaju, tu je uključeni crni i beli papa, tu je Vatikan jako mnogo uticao na sve to što se događa. Dakle, mi smo u tom vremenu kojima se ne treba čuditi, osim ako smo malo obrazovani. Mnogi ljudi ne znaju da posle Drugog svjetskog rata, radi imperije uma, je Čerčil organizovao preko generala Risa Tavistock institut i on je čuveni hollywoodsku industriju, upravo za uticaj na svest ljudi. Tako da su oni nas doveli u tu situaciju da, recimo, 1948. godine na našim prostorima tadašnje SFRJ su bili primarno ruski filmovi, a već od 1958. pa sve do danas američki. Znači, taj američki način života se praktično provlači kroz sve institucije. I nameće. I nameće. Mi imamo medije, recimo, ja sam često na tim televizijskim ekranima i onda mi se dešava da se raspitam koja je, čija je televizija, onda vi gostujete, recimo, emisiju u kojoj ne biste nikad, ako biste čuvali svoju dušu, što bi rekli. Jer saznate da vlasnik, recimo, mafijaša, da je njegov pretpostavljeni, kažu, pukovnik sa 4 zvezdice iz CIA. Dakle, mnogi ljudi ne shvataju da je ceo balkanski prostor informacijalno pod kontrolom CIA. I kad to kažete, izgleda mnogo grubo, ali zapravo sve dok imate okupatora na svom prostoru, dotle može da se desi to što mi imamo, recimo, ja sam živeo i radio kada sam bio u gardi, u onom krugu garde, i tamo je bio, prvo je bio maršalak, posle je bio kabinet predsjednika SFRJ i tu zgradu su pogodili NATO-vci. Ja znam kad su kancelariju generala Slavoljuba Šušića direktan pogodak, sve ona njegova kasa je odletela do podruma dole. E, zašto to govorim? Zato što je tamo sad američka ambasada. Dakle, vi imate nekoga ko vas je tukao, koji vam je uništio sve to i onda zaravno taj prostor i onda na tom prostoru stavio spomenik
da se vidi ko je pobedio. Zapravo, oni su poboli, znači neprijatelji, te 99. godine, to je kraj onoga što su uradili, su nas tada porazili, znači poboli su zastavu u srce Beograda, srce Srbije, tamo gde su naši vladari, gde su nam dvorovi i tako dalje. Mi smo tu čuvali Josipa Broza Tita, gardisti, i oni su se poigrali sa nama. Eto, tako izgleda to kad se stvara taj poredak za koji ja sam siguran da neće uspeti, ali recimo vrlo zanimljiva faza u kojoj se mi sad nalazimo. A baš kad ste pomenuli fazu u kojoj se sad nalazimo, da malo pređemo na ovaj širi geopolitički teren, svedoci smo da se kriza oko Sirije dalje radikalizuje, da se stvar komplikuje. Mi tu već sada de facto imamo mini svetski rat, jer su uključene sve veće globalne sile i regionalne sile od Irana, Turske, Sjedinjenih Američkih Država, Francuske, Rusije i tako da Kine. Znači imamo eskalaciju, jednu vrstu eskalaciju u Siriji, imamo ovaj najnoviji ultimatum oko Katara koji se završava za nekih dva dana, imamo sve veći broj bliskih sučeljavanja što na nebu, što na zemlji, što na moru između najvećih sila, pa imamo evo koliko juče oko Južno-Kineskog mora bliski susret američkih razarača sa kineskim patrolnim brodovima. Šta hoću da vas pitam, vi ste o tome govorili još pre nekoliko godina, pre 7-8 godina i tada kad ste o tome svedočili da će stvari upravo da idu u tom pravcu, da u pravcu neminovnog sukoba s jedne strane istočne i zapadne civilizacije, mnogi su vam se smejali. Ali sada kada pogledamo ono što ste tada pričali i ono što se sada dešava, bukvalno se sve odigrava po tom vašem scenariju. Vi ste čak i pomenuli neku 2018. godinu kao moguću godinu tog, nadam se da se neće desiti, da se neće razviti, ali tog nekog sukoba istoka i zapada. Da li je taj sukob zaista neizbežan? Da li je on neminovan? I da li postoji mogućnost da se on izbegne, iako nam sve pokazuje da to, nažalost, ide u tom nekom pravcu jednog većeg, ozbiljnijeg sukoba? Meni je simpatično to kažu, neko se smejao, verujem da je tako. Pa znate, ovi neoliberalni mislioci. Na moju sreću nisam te koji se smeju sreo, jer to ne rade, veru u mom prisutstvu. Jeste, to je čudno kad se neko, da kažem, ohrabri, pa da kaže tako čak i godinu kada će početi sledeći rat, taj, ajde, vojni deo, jer mi smo sve vreme u ratu. Tako je. Ono što ljudi ne shvataju da rat neprestano traje i kad je takozvani mir, moram da kažem, stvarno takozvani mir. Dakle, ratuje se u informacijoj sferi, ratuje se u ekonomskoj. Rusi su pod ekonomskim sankcijama, dakle već samim tim taj ekonomski rat je počeo i to se tačno se zna koga je započeo i na koji način. Dakle, ljudi ne shvataju, ajde, ja sam napisao knjigu Neokortikalni rat, uticaj na ljudski mozak, koliko je taj uticaj na ljudski mozak od vremena kada sam pisao, to je 94. godina, o tim temama, sad ih postavljam na sajte da se vidi šta znači 23 godine ranije. Ja sam zbog neka tri teksta u dugi smenjen sa dužnosti. Dakle, sam pisao bez odobrenja za dugu. I smenjen sam zbog toga što u mojim tekstovima se spominjala grupa 69. I to su me sad posle svuda pitali šta je vezano za to. Na moje sreće, ja sam imao dovoljno znanja da mogu da napišem takve tekstove i bez jedne promenjene reči i dalje stojim iza svake zapete u takvim tekstovima. To važi i za 2018. Ono što ja mislim da može možda da pomeri to vreme je postojanje ljudi koji u ovom vremenu znaju više nego ikad do sada. Oni nisu sistemci, van sistema su, na sreću, koji mogu čak i da menjaju događaj i da koriguju događaj. To se prvi put u istoriji događa, budući da, ako mi verujete, i one ljudi koji me slušaju i gledaju i čitaju to što radim, kad god nešto kažem ili napišem, ja to radim iz šest sfera. Dakle, vodim računa o naučnom pristupu, filozofskom, teozofskom, religijskom, umetničkom i okultističkom. To, pazite, kad neko
nešto iz toga ispusti, onda ne zna da postoji, vidljivo i nevidljivo. Mnoge stvari u našem svetu se događaju i u nevidljivoj sferi. Evo, samo nek bude religija i teozofija u toj oblasti da pokriva, pa negde i filozofija. I onda mi zapravo, ako ne znamo sve te pristupe, onda mi uopšte ne znamo koje se igre sve igraju paralelno sa onim što mi vidimo. Znači, ono što mi vidimo je da su naoružani do zuba jedni i drugi. Vidimo da je Zapad pohlepan, vidimo da je Zapad mamonistički, da ima novac sve, da osvajaju sve dolarom, da ima sve manje resursa na planeti, da Zapad želi te preostale resurse koji nisu u njihovom okrilju. Ali zato je Rusija ima te resurse. Ne, još uvek samo Istok ima. Znači, Sjedinjene Američke Države kao instrument i Velika Britanija, prevashodno, njih ne treba nikad zaboraviti u toj cijeloj priči. Sve ovo što te kolonijalne sile su zapravo opljačkale Južnu Ameriku, Afriku, Evropu, dakle, prosto ono sve što im je dostupno, oni su već opljačkali Australiju, jel'i? I sad im je ostalo samo Bliski Istok do Dalekog Istoka i tu se nalazi uglavnom, a posebno u Rusiji, na tim prostorima prethodno Sovjetskog saveza nalazi se preostali resursi. Znači, to sve što vredi još na ovoj planeti je tamo. A oni ne mogu da se razvijaju bez resursa. Dakle, ne mogu ni naoružanje da prave bez resursa. Prosto moraju da ih imaju. E sad, kad neko mora da ima nešto, a to nije kod njih, oni su već pravili te pristupe, mnogi ljudi, ja često spomenem svog brata, jer mi u jednoj rečenici rekao, otprilike, pa šta hoće ovi na istoku, kad je to cele planete, dakle, to ne pripada istoku. Imaju pravo Amerikanci što hoće da uzmu naftu, šta ja znam, sa istoka ili zlato, srebro, ostalo. Znači, svaki ima neki svoj pristup, naravno da, budući da sam ja istočnjak, meni to ne leži. Ja kažem, istočnjaci su u problemu u Srbiji, zato što ako sam pravoslavac i ako sam istočnjak, već imam problem jer je napad na pravoslavlje. Pravoslavlje i istok ono što sledi. Dakle, ja sam sve vreme razmišljao o tome, kada sam rekao 2018. godine, šta će se dogoditi i do kada će trajati taj rat, i tu sam rekao da će biti do 2023. Na čemu sam zasnivao tako, ajde da kažem, pa može se reći i ozbiljno tvrdnju, pa na dve stvari. Jedne su istorijski ciklusi, znači ciklusi koji su dokazani da se ponavljaju kroz istoriju. I Todor Vulić je napisao jednu knjigu o tome, objavio iz Završne kuće Miroslav. A drugo su kosmički ciklusi. Kako je sve ciklično, dakle, ne samo pitanje kakav je ritam ciklusa, i vrlo lako se može odrediti prema tome šta se utiče na čoveka i na ovu planetu, šta će se događati ciklično. Tako da mi imamo, recimo, kalendar je cikličan, to ljudi ne shvataju da nema ciklusa, ne bi bilo kalendara, ne bi bilo sata. Sve se to događa kroz celu istoriju, što bi rekli, od postanja do sada. Dakle, ti ciklusi su toliko nesporni da čovek, kad malo više od sebi zna, on zna da ima godišnji ciklus. Evo, recimo, rad srca ima godišnji ciklus, pa kvartalni, pa mesečni, pa nedeljni, pa dnevni. Znači, tačno mogu lekari da vam daju u određeno vreme lek koji najbolje dejstvuje u to vreme, što znači postoje ti ciklusi. Ja sam osnovno ta dva pristupa koji su naučni do kraja zaključio da su u istini onih koji su rekli kad će početi rat i kad će biti. Ja sam to našao upravo kod Todora Vulića i kada čitate te knjige, u stvari vidite da je to nemoguće pobiti. E sad, da je moguće nešto korigovati, to je opet na nama, jer su naše misli izuzetno moćne. Ja se nekad se uplašim koliko su mi moćne misli. Mislim, šta sve mogu da uradim. Na kraju krajeva, evo, imam neku svoju karijeru, završio sam tu vojnu, ali ceo taj svoj život. Ispostavi se, kad razmišljam o svom životu, da sve što sam hteo,
što sam želao da se to dogodilo i sve što nisam želao nije se dogodilo. E, kakve su ti misli, takav ti je život? To je otac tada i rekao i to je toliko velika istina. Ja sam srećen kad sam čitao neke strane knjige, evo sad jedna od tih američke knjige koju sam skoro pročitao, čovjek je 7 puta spomenuo istu tu rečenicu koju je rekao kod nas otac tada. Znači, to je univerzalna stvar, ali je činjenica da su toliko moćne misli i ja mislim da ukoliko ljudi ne bi mislili na rat, ukoliko ga ne bi prizivali misleno, da se on ne bi dogodio. Dakle, vi ako nemate u mislima reč rat, on ne može da se dogodi. Dakle, sve da budemo mislili na rat, on će se sigurno događati, tako da je to jako važno. Pomenuli smo na početku emisije pojam specijalnog rata i vi ste prepoznati po tome što ste zaista jedan od retkih, ako ne i jedini, na pravi način uveli u pojmovnik srpskog jezika i taj fenomen specijalnog rata i neoružani oblik agresije i tako dalje. Ali ste pomenuli i pojam velikog brata. Za one koji ne znaju, veliki brat je, potiče, to je reč iz čuvenog antiutopijskog dela 1984. George Orwella, gde se govorilo o jednom totalitarnom društvu sveobuhvatnog nadzora, kontrole i tako dalje. E sad, ova moderna medijska idiotizacija koje smo svedoci, znači, ako pogledamo naše medije sa nacionalnom frekvencijom, ako pogledamo ne samo kod nas, na celom zapadu, mi možemo da vidimo da u toku jedan zastrašujući proces medijskog zaglupljivanja, još gore od onoga po onom uzoru iz starog Rima, hleba i igara. Šta je cilj? Zašto je cilj tih zakulisnih centara, možemo ih tako nazvati, mada se oni sve više otkrivaju, sve više postaju javni, i to što je nekad se zvalo teorija zavere, to sad postaje vrlo jasna teorija zavera u praksi, i to je ono što vidimo. I ko je u pravu, i to se vidi. Tako je. Dakle, zašto je njima toliko važno da ljude zaglupe, da onemoguće tu kritičku misao i da kroz razne vrste tih emisija počeš kao što su Parovi, kao što su razne vrste Treša i Škarta i Šunda kod nas, hoće da utiču na čoveka, na njegovu misao, na njegovu svest, na njegovu podsvest. Zašto je njima toliko bitno? Pa zato što su oni materialisti. Znači, materialisti ili, kako sam već rekao, mamonisti, znači oni koji slede Boga mamona, odnosno Boga novca, oni su toliko pohlepni i vidite, svaki čovek koji god se domogne novca, on ima već problem sa tim da li da ga deli sa nekim, ne pada mu na pamet i on gleda da ga oplodi. Znači, sav taj pristup, kad se domogneš nekog novca i misliš da je to tvoje i da si stekao na pravi način, a oni jesu napravili i standarde i pravne propise tako da mogu da pljačkaju. Dakle, evo sad naša skupština kad god usvoje neki zakon sa Zapada i te Evropske unije, vi zapravo vidite da oni verifikuju upravo pljačku, ono što su uradili, da ne bi odgovarali oni koji pljačkaju. Jer ukoliko bi bilo došlo neke drastične promene i posebno ukoliko bi ovi ljudi koji su realisti pobedili, onda bi ovi koji su sad, na primjer, kod nas na vlasti morali da računaju da će prvom prilikom kad dođe do promjene vlasti oni odgovarati za to i bit će u zatvoru zbog toga što su uradili sopstvenom narodu, da su sarađivali s okupatorom, da su predali narodnu imovinu nekom drugom kome ona ne pripada, da su to sve verifikovali, da se igraju sa moralom naroda, igraju se sa mentalitetom, dozvoljavaju da se događaju kod nas skaradne stvari koje prosto su za ovaj narod, to važi i za ostale narode, ali evo na našem primjeru, da prosto to nije u skladu sa našim genetskim kodom. U potpunom je nesaglasio sa nama, što znači oni napadaju, recimo, srpski narod tako što mu poništavaju i pismo, i jezik, i kulturu, i kalendar, znači sve one stvari. Zamislite vi da crkva je držala naš kalendar do 1912. godine i onda se odrekli i mi zapravo nemamo mogućnost da na osnovu kalendara
sebe doživljavam kao jedan od naroda koji je bio jako uman u neko vreme ili recimo Vinčansko pismo ne dozvoljava da se povežemo sa njim, iako 24 slova u našoj azbukvi je isto kao u Vinčanskom pismu. Znači, prosto ne žele da mi stanemo na noge, da progledamo, da sebe doživljavamo kao nešto vredno, nego naprotiv, mi smo izazivači svih problema, mi smo izazivamo ratove, mi smo malte, kao da smo mi napali NATO, a ne u nas. Znači, prosto se igraju sa tim stvarima. I to govori o tome da smo zaista u jednom teškom vremenu. Ja mislim da oni više neće imati šta da pljačkaju. Ovo je sad kraj priče, ovaj konačni sukob, oni gube. Dakle, zašto ga gube? Zato što je Rusija ipak stala na noge. Već 2007. godine je Putin ukinuo sporazum o nekonvencionalnom oružju i samim tim im je dao na znanje da je kraj te priče. Posle toga oni se spremaju i prave tu potkovicu oko Rusije, znači one opkoljavaju Rusiju, zbog toga se i događa ovaj sirijski rat, zbog toga su problemi u Ukrajini, zbog toga se Rusija brani, evo recimo i sa Krimom i tako svim tim svojim postupcima. Znači, ovde je očigledno da se istok osvestio. Ono što nama Srbima treba da bude na čast je sigurno da su se osvestili 1999. godine kada smo mi zgulili masku sa NATO alijanse. Mi smo im zgulili, nismo ni skinuli masku, nego smo prosto na najgrubiji način pokazali ko je iza maske. NATO više ne može da priča svoju priču. Oni moraju otvoreno da idu prema istoku, a tamo se zna da ih čeka poraz. Znači, ovdje je reč o tome da nikakve šanse oni nemaju. Ne samo to što, evo sad, naši mediji su zapravo okupirane, suština, ili ovo kad se spomene nacionalna frekvencija. Kad? Pa mene pozove na nacionalnu frekvenciju samo ako hoće nešto da me ponize. Znači, nema šanse da vi, recimo, budete gost u nekoj emisiji pa da me neko pita, recimo, ajde, vi ste doktorirali teoriju ratova, jer možemo sad da pričamo o tome kakva je klasifikacija ratova. Otkud vam, recimo, taj neokortikalni rat? Na osnovu čega ste se setili neoružanog oblika agresije? Otkud vam to sve dimenzionalno odbrane? Kako to kad napišete sve to za radeše se pojavljaju neki termini koji niko pre toga nije napisao? Znači, zašto to ne bi mogo neko na televiziji pa da nauči narod i da nauči deca, naša omladina, da postoje ljudi koji misle svojom glavom i koji može u svakoj dobi da dokažu da je to istina i da je ovaj svet je mnogo jednostavniji i da mi možemo da se opredelimo kako treba prema budućnosti, a ne da nas vode naši neprijatelji i ne da nam oni samo naređuju tim nesrećnim poslušnicima koji su na mestima ministra ili premijera ili predsjednika, pa prosto dobijaju zadatke šta da nam rade. I oni to rade sopstvenom narodu. Koliko puta mi se desilo da kažem da smo mi Srbi u Srbiji jako ugroženi u strane vlasti koja nije srpska. Znači, da je srpska, ona bi se ponašala srpskim. Imam institucije koje se zove sa onim prefiskom srpski, kao što je Srpska akademija nauka, pa nije srpska. Pa oni su nam utrošili, ovi iz SPO-a i Srpske radikalne stranke, utrošili su energiju naroda, sad namerno neću reći nacije, dakle naroda srpskog, jer smo ljudi su očekivali nešto od njih, onda se ispostavili da su oni samo potrošili onu energiju koju bi narod imao da se suprostavi novosvjetskom poretku, za koje moram da kažem da je on jezuitsko-vavilonski. Znači, jako je važno shvatiti da mi živimo u vremenu kada su jezuiti na vlasti i da imamo i crnog, znači, kada kažem imamo, mislim, na planetu, znači i crni papa i beli papa su jezuiti. A onda vavilonci se kriju iza vavilonske zastave, koja je bila još za vreme Vavilona, one plava zastava sa žutim petokrakama je vavilonska, pa onda
onaj u Strasburu parlament je napravljen kao Vavilonska tvrđava, odnosno porušena Vavilonska. Znači, svi simboli su oko nas koji pokazuju zapravo ko vlada svetom, ko šta hoće, ko šta zamišlja, koji je koncept u pitanju. Tako. Dakle, ako sam vas dobro razumeo, razbijanje nacionalnog identiteta, urušavanje identiteta i njegov faktički zaborav je jedan od preduslova za okupaciju, potpunu okupaciju, za pljačku i za kolonijalno osvajanje kojeg su oni, što kaže, već dugo vremena iza nas započeli. Da li ste primetili da u medijima, evo vi ste danas, u toku ovih pola sata, koliko nam traje emisija do sada, nekoliko puta pomenuli i slobodu, pomenuli ste reč okupacija, izdaja. Da li ste primetili da u medijima sa nacionalnom frekvencijom nema više tih termina? Nekako kao da je neko namerno napravio sistem, koncept medijski, da se ti izrazi relativizuju. Da li postoji okupacija, da li ne postoji, pa to nije važno. Da li smo u slobodi ili nismo u slobodu, pa nije ni to toliko bitno. Da li je neko izdao ili nije izdao, pa nemojte, pa to je stvar prošlosti. Da li nam se čini da ceo medijski milje, i ne samo medijski milje, nego i javni diskurs je izagnao ovakve termine iz javnog govora? Pa logično, zato što svako radi svoj posao. Ako neko okupira neku zemlju, onda kao okupator odlučuje o sudbini tog sistema i onda on postavlja svoje ljude na najvažnije mesta. Tako da praktično gde god je veliki brat ili taj sistem velikog brata osvojio neki prostor, on je odmah postavio svoje vlade. Ja se sećam jednog bisera, moram da kažem, to je anegdota. Kada sam završio vojnu karijeru, meni su pozvali iz Moskve i pitali su me da li bi ja odgovorio kada je nešto vezano za ovu problematiku koju poznajem, jer sam bio portar u Vojsku Jugoslavije, da li bi ja pristao da dam neki komentar. Znači, kad neki događaj se dogodi, ja sam pristao. Sjećam se, bio sam u VMA-u, u onom krugu, nešto sedeo na klupi i pozove me sa televizije, prve ruske televizije, pozove me i kažu, počeo je rat u Libiji, da li biste mogli da kažete kad će biti kraj tog rata? Dakle, još uvek je živ Gadafi. Ja kažem, kad postave Borisa Tadića za predsjednika. A onaj čovjek ne može da veruje što sam rekao. Kaže, kako da postave tamo Borisa Tadića? Pa kažem, ovde je reč o tome da postave svog čoveka na tu funkciju, znači postave marionetu. U onog momenta kad postave svog čoveka, tada će biti kraj rata. I tako se je dogodilo. Znači, oni su postavili gde god su osvojili, kako god se zvala ta revolucija, da li je Plišana, da li su učestvovali pripadnici otpora ili nekog udara, ili mislim, tih organizacija koje su zavisnici, što bi rekli, sistema velikog brata, plaćenici, kako god ih nazvali, neko bi rekao izdajnici, kaže Smilja Vramov, oni su nekad bili izdajnici, sad su saradnici, nije to isto, znači, tako da, i to što partneri, to su lepi izrazi za okupatora. Ali u svakom slučaju okupator radi svoj posao i nije logično da vam okupator dozvoli da vi pričate protiv njega. Ono što je vrlo zanimljivo, vi nemate reč agresije kad napišete na Google. Znate šta ćete dobiti? Dobit ćete neke dečije stvari. Znači, reč agresija koja je jako sadržajna. Mi smo učili o agresiji, ja sam učio 20-30 godina u Vojnoj akademiji, u Konoštavnoj akademiji, posle diplomskim studijama. I onda desi se kraj moje vojne karijere gde sam bio savjetnik za strategije i doktrine u kabinetu načelnika generalštaba i sad između ostalog treba jedan skup da bude koji organizuje NATO. Znači, NATO organizuje skup, a mi treba da govorimo o agresiji. A naravno, mi smo još uvek ostaci onih, što bi rekli, Slobodanovi, jer su oni nas tretirali, ovi petooktobarci su smatrali da mi svi koji smo do 5. oktobra, da mi smo zapravo njihovi neprijatelji. Tako su nas i udaljili sa scene, zapravo nismo njihovi, što bi rekli.
Tako da ja ostao sam u tom vremenu do 5. oktobra, ali zanimljivo je ta reč agresija nije smela da se, ja mislim da mi to čak lično general Krga rekao da se reč agresija, da su upozorili da je ne treba spominjati. Znači sad ono, znači mi govorimo o tome da su oni imali vojnu intervenciju, a mi koji smo zaostali, mi govorimo o agresiji na SRJ, a oni su imali vojnu intervenciju i to malte ne samo što ih nismo prizvali da nas bombarduju. Tako da je ovaj svet takav. Dakle, mi ne možemo da očekujemo od ljudi koji su zli. Dakle, ovde ne znam se koje više zlobe ima u sebi, da li Wesley Clark ili taj Javier Solano. Mislim, koji su to ljudi? Taj neki Richard Colebrook. Kakvi su to ljudi? Ja sam čak napisao jedan tekst, da li ima dušu sudija Robertson, jer da li je moguće da neko toliko ne zna da sudi? Dakle, ako ste vi sudija, zbog svoje duše treba da se raspitate oko predmeta, kome to sudite? Pa onda kad vam neko govori, na primjer, govori istim jezikom sve sučeljene strane, govori isto u jeziku, da je moguće da njega ne interesuje čijim jezikom to govore, ko govore istim jezikom. Dakle, kako mogu da se razumeju Hrvati, Srbi, Crnogorci, Bošnjaci i Makedonci i tako dalje? Mislim, šta taj sudija sudi? Mislim, kakvi su to ljudi? Mislim, onda je reč o tome da su to zapravo probrni poslušnici koji su spremni da po svaku cenu napravi taj koncept liberalizma i oni veruju u njega. To što je to poguben sistem i što će se kad tad platiti. Umreće svi ti, znači ljudi. Umrećemo, što kažem, mi zajedno sa njima. Ako bude budućnosti, oni treba da imaju sravni oreal. Znači jednostavno treba da se stide njihovi potomci toga šta su oni zastupali u ovom vremenu. Jeste. Ja bih se samo još malo zadržao na ovom konceptu velikog brata. Vi ste čovjek koji ste svojevremeno ukazivali i upućivali kuda vodi društvo sveobuhvatnog nadzora, kontrole. Govorili, svojevremeno ste se i bavili RFID, odnosno proučavanjem između ostalog RFID tehnologije, pa kao rezultat jedne takve inicijative veći broj stručnjaka iz Srbije doneo onu uredbu čuvenu o neobaveznosti čipa u ličnoj karti. Ali hoću da vas pitam, prošlo je od tada 10 godina. I sada vidimo tendencije koje su čak i za to razmišljanje bile neverovatne tada, a ovo što se danas dešava. Naprimer, u skandinavskim zemljama se već uvodi kao obavezujuće kampanja za ubacivanje mikročipova pod kožu i tako dalje. Pa kuda vodi ta tendencija stvaranja jednog velikog, malte ne da ljudi postanu ribice u akvarijumu, jednog totalnog društva sveobuhvatnog nadzora? Ovo vam govorim u kontekstu velikog brata koje vi tako često s pravom pominjete u vašim izlaganjima. Pa eto, i napisao sam tu knjigu Nestanak velikog brata iz prostog razloga da se vidi kako je to neodrživ sistem. Znači, oni njega ne mogu da ostvare. Nema nikakve šanse. Sve dok postoji zadnji čovjek na ovoj planeti, dok postoji jedan koji će im se suprotstaviti, oni nemaju šansu. Jer njima se pojavljuju ljudi poput Assangea, Snowdena. Dakle, ljudi koji su već izašli iz toga, prepoznali su, iako su oni, koliko sam ja, u toku, ja veoma rodoljubivi, što bi rekli, za Snowdena bi bio siguran da je on čisti Amerikanac, da zagovara njihov način života. On je hteo da ratuje protiv Iračana tamo, da uvodi američku demokratiju na silu. Hteo da bude specijalac. Dakle, on je potpuno jedan američki čovek, ali mu je nešto zasmetalo. Upravo kod slobode i ličnosti nije želao da on dozvoljava da se kontroliše ceo svet, ali ne Amerikanci. Tako da je zbog toga izdao praktično Sjedinjene Američke Države, NASA, CIA i ostale sisteme. Izdao po znacima navoda. Pa izdao jeste za njih. Dakle, ovde je reč o tome, relativno treba posmatrati stvarno. Dakle, on je njihov izdajnik. Znači, ako ti čuvaš neku tajnu, onda se određuje u odnosu na koga si izdajnik. Ja sam uvek posmatrao reč izdajnik kao kako god da se okrene, ona je negativna. Da, ona ne. To je jako relativno. Dakle, to je jako relativno. Zavisi ko određuje standarde i kriterijume.
Ovde je reč o tome da, kada smo se mi ovde borili, znači bili smo saborci tada, ono, Dveri, i ja sam se zaista družio sa ljudima iz Dveri, znači sam bio siguran da smo na pravom putu. Dobili smo čak i pohvalu, sećam se, iz Američkih država, kako smo najduže uspeli da odugovlačimo oko toga mikročipovanja ličnih karti, i još uvek mi tu imamo, verovatno će neka nova garnitura uspeti ponovo da nas nadmudri i da to uradi bez nas, ali nisu to neki veliki uspesi. Jesu u smislu onog humanog odnosa prema čoveku, ali u odnosu na novi svetski poredak. To su male stvari. Mi smo malo zagrebali, ali je činjenica... Ali dokaz da može, kad se ljudi pokrenu da to će, oko... Pa to će njih da košta, to što da. Može. Znači, to je veliki problem njihov. Dakle, ali nećemo da rešavamo tuđe probleme. Da, da. Ovdje je reč o tome, dakle, dokle su oni došli. To je bilo očigledno i tada, kada smo, to je 2006. godina, kada smo mi radili, već tada je bilo jasno šta tehnički i tehnološki može da se uradi, zato smo i govorili o nekakvim mikročipovima koji se prenose informacije preko satelita i onih super kompjutera u Izraelu i u Marylandu. Međutim, tehnologija je toliko napredovala u međuvremenu za tih 11 godina da su mogućnosti mnogo veće. Znači, mi smo sad ogrezli u to, znači, mikročipovi su svuda, znači, nije sad više reč samo o ličnim kartama, o pasošima, znači, mi smo potpuno kontrolom. Mobilni telefoni su toliko savršeni da naš mobilni telefon i kad se isključi daje podatke, a kamoli kada je uključen. I samo da vas ne prekinem, ali sad sam pročitao vest da za 20 i nešto dolara se u Kini prodaje program koji može da prati video kameru kod mobilnih telefona. Znači, programski uđe u nečiji mobilni telefon i uz daljine 20 dolara to danas košta. Da. Apropo ovoga, a to govori o tome koliko napreduje tehnologija. Dakle, govorimo o tome, skoro sam dobio pre jedno mesec dana informaciju, budući da imamo one rutere, da vašu siluetu vide na ekranu gde god se nalazite. Znači, ovde je reč o tome da smo mi jedan potpuno kontrolisan sistem i samo pitanje je koga hoće da kontrolišu. Znači, ovde sad opet mi pada na pamet Snowden. Dosije Snowden je zanimljiva knjiga iz prostog razloga što sam ja počeo da sumnjam da postoje sateliti. Znači, pre toga sam bio uveren i govorio sam o tom RFID, jeli? Da. RFID tehnologiji. Ali sad, kada je on napisao da NASA zapravo uzima podatke, ima tačno i koji program i podaci sa mobilnih telefona, video, poruke, govornu poštu, sve što kontrolišu, ali uglavnom preko optičkih kablova. E, to je mene malo ohrabrilo. Zašto? Znači, optički kablovi koji prolaze preko njihove teritorije, a najveći broj optičkih kablova prolazi preko sjedinjeničke teritorije SAD-a i Velike Britanije. Dakle, oni se nakače najprostije na svom suposedu, nakače se i kontrolišu praktično preko sistema koji su već razrađeni i poznati još iz pre 20-30 godina, znači jako su daleko stigli i prosto imaju sve šanse. Međutim, šta je njihov problem? Pa ne mogu oni svima da promenu istovremeno svest, nisu svi ljudi isti, mi smo svi unikati. Čovjek po prirodi se opredeljuje kad već nešto ima, on je u odnosu na to, ima neki svoj odnos, tako da kad neko vidi crnog, on hoće da ne bude crnog, hoće da bude beo. Onda ovaj veliki problem, kako ćeš tog belog da napraviš crnim kad on to ne želi. Velike probleme imaju u toj sferi uticaj na ljudski mozak i to je meni drago što sam to počeo da istražujem tako to davno, beše nekada 1924. godine. Imam sad puno podataka koje dajem u svojim knjigama da ljudi shvate gde mi to živimo, zapravo dok će to da ide. I zato sutra mi izlazi knjiga Osvešćenje, gde govorim potpuno o tom potonuću sistema, gde nemaju nikakve šanse sa ljudima koji su se do te mere osvestile. Pazite, treba samo kritična masa da se uspostavi. Ta kritična masa je kvadratni koren iz 1% populacije.
jako malo ljudi treba da se osvesti da se ostvari prepolarizacija na ovoj planeti i onda oni nemaju nikakve šanse jer su to Božji zakoni, prirodni ili kosmički, kako god ih nazvali. Dakle, mi smo u prednosti. Zato što je ljudima imanentna istina i da. Istina mnogo lakše se probija kroz sve te njihove brloge, laži, manipulacije i tako dalje i dolazi do običnog čovjeka. Evo, na primjer, i ova naša današnja emisija, ona, s obzirom da ovo što svedočite istinu, i to je način borbe protiv novosvetskog poretka, i to je način da... A protiv istine se ne može ništa. Tako je. Ne postoji oružje, što bi rekli nikako. Evo, verovali ne, još malo pa smo pri kraju same emisije. Vi ste bili port parol Vojske Jugoslavije u jednom specifičnom, teškom trenutku i za Srbiju i srpski narod. Skoro 2 godine ste bili na toj poziciji. Pa ovako sa ove vremenske distance, sada, kako vidite to svoje vaše učešće i kako vidite događaje koji su posle toga nastupili i u vojsci i generalno u Srbiji? Pa moram da zahvalim na pitanju zaista zbog toga što smatram da mi živimo u tom vremenu. Mislim, to, mi živimo u posledici te promene koje je konačna promena u Srbiji. Dakle, mi smo okupirani praktično tek 2000-te. Možemo onaj period između potpisivanja tehničkog sporazuma i rezolucije 1244 pa do dolaska dosovaca na vlast da smatramo jednim periodom kad su već pobedili oružano, postavljali pod pritiskom, ajde da kažem, može se reći i naše javnosti, ali i svetske javnosti, postavili sistem da osvoje vlasti. Oni su zapravo od juna 1999. godine do 24. septembra, namerno ne kažem 5. oktobra, 24. septembra kada su bili izbori, u tom periodu su sve učinili da razbiju SRJ, uspeli su da odvoje Crnu Goru od Srbije, dakle srpski narod podeli još jednom. Tako. I uspeli su, a tu je, ja sam napisao knjigu Gušenje istine, baš zato što sam bio portparol 18 konferencije za novinare, koje su čista istina, dakle, sve što sam napisao tamo je istina i plus imam svedoke 60 novinara, 30 naših, 30 strane koji su prisustvali konferencijama. Pisao sam i kako su reagovali na konferencije, pisao sam između konferencija šta se sve događalo. To su neverovatni događaji. Naprimer, jedan istorijski događaj, ja se nadam ako bude budućnosti da će se ponoviti to, da se vidi šta smo mi uradili 31. augusta 2000. godine, postrojen je kosmetski odred na jednom poligonu iznad Pirota. Dakle, taj događaj je za sva vremena, zato što je lila kiša, general Pavković je predao predsedniku Miloševiću raport i kada je uzeo onu ratnu zastavu i postavio na svoje mesto, grom je išao direktno na koplje te zastave. Svi su zanemeli, to je tako neki simboličan trenutak bio, a drugo, meni prilaze novinari iz ovih stranih zemalja, recimo iz Fran Presa, i onda kada je video šta su demonstrirali naši ljudi. Kosmetski odred je 999 vojnika. Nama su dozvolili do 1000 vojnika da imamo svojih na Kosovo i Metohiji i nikad to obećanje nisu ispunili. Znači, to govori o tome ko je taj ko potpisuje. To se nikad u istoriji nije događalo da sad potpisnik jedne strane mora da se drži potpisa, a drugi ne mora. Znači, Zapad ne mora ništa. Pa je on zajednica srpskih opština. Ovo baš hoću da kažem. Šta se tada dogodilo? Takva je bila vežba tih ljudi koji su izgledali kao da su na nekoj drugoj planeti. Oni su savršeno bili uvežbani. Dakle, gađanje su imali sa čistom peticom. I onda je ovaj došao kod mene potpuno zbunjeno, kaže, pa imate vi neku bolju jedinicu od ove? Kažem, jel vama stvarno treba i bolja od ove? Dakle, ne možeš da veriš da na 5.00 on pita da li... I ne možeš da veriš šta gleda pred sobom. Po onoj kiši, šta ti ljudi rade, obara se jedna po jedna meta, oni to gledaju, svi su to uniformisana lica, vojne ataše i su bili prisustvovali. Znači, to je jedan istorijski događaj koji
koji, eto, na neki način simbolizuje tu godinu kada smo mi zapravo pod pritiskom NATO-a ili Zapada, mislim, jednostavno morali da promenimo kadrove. Ja sam otišao 2005. godine iz vojske na svoj zahtev 31. marta, a ja mislim već u maju da su kompletno moju generaciju izbacili, ako sam imao pravo još 9 godina da budem u vojsci. Znači, kao profesor, doktor nauka sam imao, a posebno što su ti kadrovi poput mog, kad si doktor teorije ratovanja, a ne vojne andragogije, vojne geografije ili neke vojne discipline, nego vojne nauke, znači doktorirao sam borbenu gotovost, to su dragoceni ljudi za bilo koju vojsku sveta, oni su s lakoćom se utarasili takvi. Da. NATO nastavlja svoj pritisak, što je najbolji dokaz i pokazatelj da nisu do kraja uspeli u svojoj nameri, da nas poraze, da nam ukinu identitet, naše istorijsko pamćenje. Kažem, dok god je ljudi koji svedoče na način na koji vi, gospodine Svetozare, svedočite, a ima ih mnogo, ima ih još u Srbiji, dotle ta luča slobode neće prestati da gori, u to sam siguran. Hvala vam zaista na učešću u ovoj našoj emisiji. Nadam se da ćete gostovati i dalje, da ćete promovisati ove vaše predivne knjige. Ja sam imao priliku da čitam jedan broj vaših knjiga i mogu da kažem da jako čitko i pitko pišete knjige i veoma interesantno. Hvala vam još jednom. Dragi gledalci, ovo je bio još jedan Politikon na Helmcastu. Moje ime je Danilo Tvrdišić. Do sledećeg gledanja. Sve najbolje.